Isključio kamera? Da. Koja isključio? Pa odrešio? Oni mi rekao to, kad nikaj že da nisem povešila. Onda ja mi isključio kamera. In to popušti jaz. A čekaj da vprašam. Čekaj, a se... Samo in do popušti. Evo ide više super kamera. Da ga pušta mi ne Odi tamo. Aj tamo i Nema tukaj glavno to. Da? Nema drugo zbor. Ne be, odi. Odi. Čekaj. Čaj neka završi, čakajte mani mušteni. Če dojdem jaz kopis kako treba. Vidiš vam se. Zdravia da se koristi. Hvala.